Pitam, mali budžet koji je dao? Mali budžet ne daje ništa. Mali budžet ko je dao? Ne, ne daje ništa. Okej, mali budžet, ja, što se mene tiče, vratite sve nekale peti sudove, neće biti da se... Mali budžet nikad nije dao. Ko je dao za mali budžet? Za šest sezona nikad nije dao. Da, sa onda, meni je problem da dao. Ivane nije dao, mali budžet. Ivane! Okej, ali može ovo u tišini da nastavim. Valentina, kad bi mogla ti dam 10 dinara, dao bi ti 10 dinara. Sačekajte, kad bi mogla... I to je mnogo od tebe. Adame, Ivane, Ivane! I to je mnogo od tebe. Kad bi mogla da je dam 10 dinara i kad bi mogla da je kažnjavam, da sam produkcija kažnjavao bi je, jer je moje mišljenje da su... Brate, da su ljudi koji su je ovde poslali skandalozni i sramotno je to što su nepismeni u 2022. godini poslali malo dete da eksploatišu i da zarađuje novac i znali su gde je šalju, da je drugi nazivaju kurvom, droljom, polivaju smrde i prde ljudi od 40, 30, 20 godina starosti, ubacili su je u kave sa zmijama i sa lavovima malo dete koje je jako isto nekulturno, ali ne treba da bude ovde sa nama životinjama, monstruima, lavovima i zmijama. To je jedna besramna eksploatacija deteta sa sela. Da li je to rečeno i mini vrbaški? Slušaj... Tako da, oni su kao što... Koja uša sa 17 godina? Šta ti spominješ, Jelena? Šta spominješ ti, Jelena? Aman, Jelena, ne ubacuj se, jebem u mater, jednu mišu. Da je osudio tada, što nju napada? Pa šta ima? Ovo ste vi lupi, brate! Šta se vi pecate ako se ja ne pecam? Jebala vas ovina, ljudica! Šta se ti pecate? Jelena, okej. On je bio tada ovo. Pa nek drži slovo. A jebem je, ustaj. Pa meni ne smeta, brate! Smetaš mi ti, ovaj i ovaj vas pece upalite. Ona meni ne smeta. Znači, shvatite da meni ne smeta, Jelena. Ljudi. Besramna eksploatacija deteta koje sada bi trebalo da bude u školi. Taktički, tiho. Maja, molim te, a ti od svih. Izvini, malo ovo nešto lupeta gluposti, od izvini. Jel si završio? Ne, nisam. Besramna eksploatacija malog deteta koje bi trebao sada da bude u školi. Taktički i lukavo ispričana priča 7 do 10 dana pred njen ulazak u reality da bi imala ovde, da bi ono nacija se sažalila, moš misliti to. Jako si bezobrazna, puckala si čoveka od 140 kila na mene, znajući da ima ili nema fitilj. Tako da si beskrajno bezobrazna i da mogu dao biti 10 dinara. Dobro. A tvoje roditelje bi u zatvor stavio. Prema takvim ljudima kao što si ti i trebam da komentarišem kako komentarišem i van ovog crnog sola i za crnim stolom. Da si đubre, jesi đubre i to je najveće od svih ovde ukućana. Iz razloga zato što si stupio u komunikaciju sa mnom jako loše i davao si mi neke predloge koje nisi trebao da mi daješ. Ne, nego kidišeš na mene. Polivao si me svačim ovde iz kuće što se tiče pikavca, što se tiče tvojih tih usranih proteina. Mene si našao da ponižavaš, a isto tako neću da se nadovezem na takve stvari privatne. Ovde mene niko ne može da ponižava iz razloga zato što ne dajem povod da me ponižava niti kao kurvu, niti kao bilo šta slično. Ja sam ovde ušla da zaradim novac, da bi mogla sutra da živim malo bolje nego što sam živela. Školu sam završila za tvoju informaciju, planiram da upišem fakultet kad budem izašla odavde i nemoj da se mešaš u moj život i nemoj da te briga da li su mi moji roditelji rekli 7 dana pre nego da uđem ovde sa razlogom ili bez razloga ili da bi se ja ovde folirala ili ti šta slično tome što si ti izgovorio. Da su hteli da mi kažu, rekli bi mi ranije, ali su mislili da nisam spremna za tako nešto. Čak sam se i ja u tom momentu smela kad su oni meni to pričali, jer nisam mogla da verujem. Tako je, vrlo je smešno. A živela sam sa tim jako odlično, zato što sam jednostavno su me prihvatili kako su me prihvatili i živela sam super. Nemoj da se mešaš u moj život, nemoj to da komentarišiš, da ja ne bi počela da komentarišem tebe i tvoj život.
Toliko. Ovde smo da komentarišemo. Dobro, komentarisat ću i ja tvoj. Samo ćeš da gledaš kako te ponižavam i to je to. Ovdje smo da su i roditelji gurnili u prostituciju. To bi bilo eksploatacija. Ivana, tebe znaš da gotivim ovaj srednji budžet od prošle nedelje. Nećeš ostati gladna, snalažljiva si, nisi dete. Glupo mi je bilo ono s matorom. Bilo mi je krivo što se svađala s Tamarom. I što si za neke stvari mislila sam ja uradio, pa posle rekla izvini, nisi ti. Ni tako, meni si ovde drugar. I ako ti nešto treba, tu sam, to je to, nema šta, meni si okej. I tako, i nemoj više da se zaljubljuješ. Fake. Ili pravo. Neću fake više. To, to je to. Adam i Tamara. E, moja ti Ivana, šta ste hilja? Gde je Adam Đugani? Evo. U pušionici. Tamara, pa ništa, sve mislim što sam pre mislio. Ali ajde, dobro. Neću se posvađati sa njim, ne mogu da verujem da se opet pomirio sa njom. To je devojka koja je mene komentarisala, čujem sad i kod Miljane u superlativu, koja me gleda često, ja da ti kažem, to nisam samo ja komentarisao druge devojke, meni ne treba to da ja pustim u vetar, pa što... Da li stvarno misliš da bi ja to izgovorio da nije istina? Ajde, sve mi je jasno, nema veze i ovim situacijom. Nebitno da si mi dao i veći budžet. Ajde, stvarno mi sad potvrdi to i da pomislim da si baš glup. Nebiti, da, evo, baš sam glup, evo. Stvarno misliš da je laž? Da misliš da je laž? I tekako sam, tekako sam inteligentan, i tekako vidim sve šta se dešava. A slušaj, druže. Rekao sam Urošu, da ste Tamara prokomentarisala da misli da možda na neki način se ona njemu dopada. Ja, laže, nema već. Okej, liče po me. Miljana. Pa bio je na sedištu. Čekaj, ja želim samo da iskomentarišemo. Ne, Miljana je najveći laž. Jeste, bre, daj, bre, lapača, ne biti. Evo ga, kad sam ja Miljani rekao, jesi ti nešto, jesi videla da mi gleda, pa da je, pa, jesi rekla, ja prokomentarišu, rekao mi je da imam fashion sise. Jesi to zaboravila? Pa da, da se ti na neki način odrešla nju, nije ona prokomentarisala tvoj izgled, nego ti njen izgled. Ne mogu da verujem da si se opet, okej Miljana, u redu, ne mogu da verujem. I onda veruješ takvoj osobi koja prevrće iz dana u danu, sad šta god. Dobro, ako ti ja kažem da me nekad gleda, gledam. Da, čekaj, hoću ja da mu odgovorim. Okej. Ne možeš, nisam završio izlaganje, brate. Kad završim, onda tebe pa ti... Da vidimo, evo. Nećem upadati, evo. I onda posle toga, počijajte da kažem sve što želim. Po ko zna koji put si dokazao da ne veruješ prijateljima i ljudima koji gledaju iz drugog ugla. Prečesto, kad su ljudi zaljubljeni, idealizuju svoje partnere i ne vide, slepi su kod očiju jer to ljubav zna da radi. Ljubav je najjača droga, ja živim za ljubav, ali pravu ljubav koju planiram da imam kad izađem i koju mislim da ću imati i koju sam osetio 4-5 puta u životu, minimum. I to je to, a neki neće za 5 života. Tako da, stvarno... A ovo što sam ti ja rekao, 20-30 ljudi u kući je reklo. Da misle da nije zaljubljena, da nije iskrena i to. I ostajem pri tome da mislim da cilja visoko i da se ne zadovoljava sa tvojim, a mladci, sa tvojim trenutnim statusom u društvu i to je to. Ja trenutno imam veći status od 80% ljudi. Ali možda je na osnovu prezimena samo. I tekako je zbog... Dobro, ali glupo je, veruj mi. Znaš kako zvuči glupo kad spominješ automobil? Svaka budala može na lizi. A nije glupo kada ti spominješ svoje stvari. Ali to je smiješno. Da, izvini. Ne, smiješno je. Pa da. Zato što svi znaju da se ja ne hvalim, da ja to namjerno ovde nabijam na nos ljudima. Nije, i tekako ciljeno to radiš. Jesi završio, Uroše? Jesi završio? Ja se niti hvalim ovdje, ni garderobom, niti bilo čim, nemam potreba. Ja to radim namjerno, zato što vam smeta. E, pa ja sam isto to namjerno radio, eto ti. Nisi, ti si se... Ja također nemam ni jedan story, niti bilo šta... Ti si se pohvalio kolima kao što bi se ja pohvalio detetom, ti si lud, jeba. Ti si sam isto pohvalio... Ili ne znam, ono, zgradom na dedinu. I nemam pojma bilo čega. Kad bi je imao. Dobro, sam završio lojica. Ti si prvi taj koji se hvali. Mislim da treba... Namjerno.
Pa ja sam isto namjerno zato što mene neko isprovocirao u tom trenutku. Svaki put kad me bude neko isprovocirao... A to je sve, ali dobro, dobro, to je okej, opravdano. Ali evo, mislim da neke stvari koje mi sa strane vidimo, ti ne vidiš jer idealizuješ Tamaru. Drago mi je i da... I također misliš da je tebi potrebna veza, dečko. Meni nije potrebna u života, ne. Ne treba ti. Imaš ime i prezime, ali, i stav. Ali ne zaboravi, ja ovdje ne gledam šta je meni potrebno za reality ili bilo šta, nego kako se ja ovdje osjećam. Ali vi izgledate kao da ste, imate grip, brate, pokunjeni ste kad ste zajedno. A kad niste ona top trenira zeza se s drugaricama, ti živahana. Kad ste zajedno, o, majke. Dobro. O, jebote Bog, evo. Pa eto, da, želim taj miran život. Pa to je moje mišljenje. Da, želim miran život, makar kako god bili, to je to. Okej, ja ti ne zameram to, ja te opet savjetujem da to nije to, da idealizuješ. Dobro, evo imam jedno pitanje za tebe. Okej. Evo, mi smo ovdje mjesec i po dana. Izvinite, samo da uzmem. Da, reci, pitaj. Još ne znam šta kažem. Koliko puta si ti mene pitao da li mi nešto treba i da li sam gladan, da li sam žedan, da li mi treba cigareta? Ja i ti smo ovdje podelili, možda ja tebi 2, 3, ti meni 5, 6 cigareta i to je to. Ne, nisi mi ni jednu cigaretu, kada ste pitao za cigaretu, dao si mi 2 dima i rekao si da nemaš, a pre toga smo ti Bakša i ja vratili... Odakle meni cigare, ja sam propali kaskade. Od 17 cigareta. Okej, hvala. A svaki put kad si rekao, samo se rekao, molim te, ali brate, ja sam tebi svaki put prijatelj, kada sam, govorim ti, za cigaretu, govorim ti da nije to, to idealizuješ, djevojku koja nije bude, za ali tebe. Ali ti kažem, da nije, koja da nije zbog uopće. Tebe jer imaš prezime Čogari. I više puta sam ja tebi prilazio. Stilo, i spuštao majke. Loptu i pitao te kako si, da li si okej, okej, ne kajem se. Tako ali je, evo, i napolju si mi pomagao kad mi je hakovan telefon, priznajem, hvala. Da, svaki put. I dobar si čovjek svaki i dečko. Put, stvarno, ali si slep jer si zaljubljen. Ali evo, bio sam slep i u ovom prijateljstvu. Okej. I u ovom prijateljstvu sam, ma, vidite kako slep. Pustit ću ja tebe da ne budeš moj prijatelj, pa ćeš biti opet. Ne, ja, gledaj, veruj mi. Nikada. A ja nikada, ne. Gledaj, okay. Samo jedan. Okej. Prvo. Ja sam tebi više puta i prilazio, i spuštao loptu, i zamolio te kao prijatelja, meni moji prijatelji nisu... A ti ne možeš da mi promjeriš mišljenje, ja imam više godina iskustva sa vezama. Okej, da, ali ti nisi u moje koži. Ali to misli, kada budeš 30 u moje ljudi. Koži, onda radi ono što ti želiš. Ali ti u tvojoj koži se ponašaš kao kako da ja si želim. Isto nalaksao kada dobro, si sa njom. Dobro, možda se meni ne sviđa a tvoje ponašanje. A kao da ponašanje, si pun života kad pa si sam. Ništa. Ne, ja sam top. Idealizuješ, lažeš sam sebe. Ne lažem. To je moje evo, mišlje. Evo ja sam sada najiskreniji okay, prema sebi. Dobro. Ja sam trenutno najsrećniji. Nemoj, moj. Ajde, evo Ivane, reci. Okej. Okay. Nisi ispao u dosta situacija, uopšte nisi ispao fair i korektan. Okay. Ne, ispao sam iskren, brutalno prijatelj. Da, ali nisi. Ja da čutim ispao bi nefe. Ali nisi. Verujem nisam, mi da hoćeš nisi. Da čutim. Evo čutač. U zarad da ostanemo prijatelji i poznanici Čutač. Da si mi dao veći budžet, srednji ili veliki, vratio bih ti, uzeo bih ovaj mali. Okej, da, ovo i tekako govori o bilo čemu. Okej, vrati ako ne. Ne zato što nisi. Ne. Vratio bih ti, uzeo bih mali budžet jer svako moram dobijem neki budžet. Okej, ne moraš, ali možda vratiš. Ne, to mi sleduje. Milan je ispo mangup i vratio. Ovo mi sleduje. I ja to cenim više nego da... Ovo mi sleduje. Ono, sve što mi sleduje, to ću uzeti. Okay. Isto kao što meni honorar kad izađem, to ću uzeti, naravno. I kupi. Sve što mi sleduje. Dobre. Sve što mi sleduje, to ću uzeti. Šta? A kada... Šta se fiksirala? Šta se sviđa? Tako je. Te gledam. Samo sekund. Jelena, pusti. Molim te me, pusti, da hoću da završim. Šta sam teo da kažem? Zatvarajte vrata, upravo, ljudi. Promaja je, ubije Zoricu. Upravo ovo govorim. Ti nisi, pod broj 1, ti nisi moj prijatelj. Ti si prijatelj Marka Miljkovića. Tako je, i Lune 6 godina. Tako je. Ali smo postali poznanici da, minimum zbog da, njih. Da, i stvarno sam te poštovao, znaš i sam. I kad ti je ugašen bio, ja sam i reklamirao dobro. I sve ostalo, nebitno. Šš, Miljane, ali, čuješ se, dubok ti je glas, čoveče. Ali, i te kako, evo danas mi je nestao sat. Baš danas si počeo da pričam. Ja sam ti uzeo sat. Nebitno. Taj sat... Koji je to sat? Upravo tako. Ja sam ti uzeo sat. Meni taj sat, vrednost kao vrednost, nema novčana. Ja sam uzeo, evo. Okej. Meni je taj sat poklonio Gagi. Dobro.
Gagi, vratit ću ti na finalnu večer. Ne treba, meni je to petina honorara. Evo ga, i kupit ćeš auto kad izađeš odavde, X6 novi. Ne, neću X6 kupet. Bravo, hvala, bravo, uspeh. Beli sa panoramom. Pa bolje na Voždovcu da otvoriš neku trafiku, rekao sam ti to već. To ću, pozdrav za Voždovac, zvezdaru Dorčak. Veliki prijatelj od drugih poslova. Veliki prijatelj. Eto. Koji baca budžet mali. Izvoli, Tamara, ovaj, ako možeš da pričaš, da ti ne isplatu, ispadaju zubi da pričaš. Ne, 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 i dok se beš. Nisam još završio, samo sekund, nisam još završio. I te kako si me ponizio svaki put kada si hteo da mene pođi. Ne, nju sam ponizio jer je klošarka, proračunata. Ne, nikada, svaki put kada budeš pljunuo po njoj, pljunuo si po meni. Razumeš? I svaki put kada si hteo da me podigneš ti sve i te kako ponizio. I molim te, nemoj više da me podižeš, niti bilo šta. Ja sam ovde Adam, sam za sebe. Dobro. A ja moju porodicu volim, poštujem i cenim. I ja sam tu taj koji će podizati njih, a ne ti. Ti vidi, podiži svoju porodicu, njih pozdravljaš šta god. Okej, neću više. I to je to. Pusti ti da ja pozdravim koga ja poznajem lično. Ti ne. Ne bih da. Nisam nikad Gagija pozdravio u životu. Samo Lulu i Marka. A rekao sam da je to prezime veliko i da su mi ulepšali detinstvo jer sam slušao Funky G i Džogani. Šta? To možda mi ospoje, nisam ni rodio kad sam ja njih slušao. To stoji. I to je to. Izvoli. Mene si toliko smorio da više nemam želja da komentarišem. Vidi. Vidim i ne sviđa mi se. Dobro, možda me pustiš ako si mi već dao reč. Ja ne moram da pričam jer mene zaista... Moguće je da neko ko je stariji od 12 godina da mu je omiljena boja roze. Barbie. Mene zaista ne zanima šta ti misliš. Ja znam zašto ti ove stvari radiš i tekako si ti previše proračunati. Neke stvari radiš apsolutno planski. Znači isti smo, proračunati smo. Pa tu smo i ono na onoj listi za najsamoživije osobe. Slažem se. Tako da ja neke stvari koje ne iznosim, Uroše, ne znači da ih ne vidim, ali obzirom da si video da mogu i tekako da, jer mi ego nije ovoliki, kao što je tvoj ego ovoliki, verovatno su mnoge druge karakterne osobine dosta manje. Koliki je? Koliki mi je ego? Samo ti ego ovoliki. Obično kad je ego ovoliki, druge stvari budu manje dosta, ali dobro. Pa jest. Kako se zove, ja sam pokazala da je moj jako mali ego i da ga zapravo nemam, čim sam uspela da iskuliram maksimalno sve te stvari, jer sam svesna sebi i to što kažeš za zube, to je nešto možda se promeni. Ima 26 godina, ulagala sam, sama zarađivala za svoju školu, premije je bilo preče da platim. Pa zato što ti pričaš konstantno, zašto ja ne bih rekla, zašto bih ja sebe umanjila? Da, dala sam novac za školu, nisam uložila u zube, kad budem izašla, rešit ću zubu. Čemu je problem? Ne vidim. Ja sam mislila da imaš karijeru ozbiljnu, da zarađuješ do jaja kao DJ. Pa proteza je 800 eura. Pa dobro, okej. Možda sam imala neka preča ulaganja. I zašto bi... Pa... Ovo je honorar koji sada ima da... Apsolutno neće pričamo o tome. Nije, pa je kroz nastupe, znaš i sam. Samo da nastavim, samo da nastavim. I onda koristiš njega u cijeloj toj priči, koji ti je šatro prijatelj, njega ponižavaš, a pritom kada nismo bili... A šta ćemo za drugih 30-ak ljudi što su rekli da nisi iskrena prema njega? Slušaj, Uroše, ti, ja kažem opet, i tekako ovdje... Ali nisu vređali nju, a ti jesi. Samo mi dozvoli, izgubit ću koncert. A ti odobrio prvo večer kad se ovako... Ali moji prijatelji ne bi ni pomislili uopće na tako nešto. Ti si i tekako... A joj, mogu ja nešto da kažem, čoveče. Ti si i tekako podlo to iskoristio kada sam ja bio... Kada sam ja bio besan... Are you not entertained? Tri godina, a meni si rekao sam... I jedva si samo čekao. A ne, samo si jedva čekao, razumeš? Mogu samo da kažem, tako je, moje učešće je ovdje... Tako da ti njemu ovdje glumiš prijatelja, ja mogu da podnesem neke stvari, onda indirektno mene kanališ, ali ja ti kažem, da me ti pa dovedeš u neki stadion da mene isprovociraš ovdje i da ja radim neke stvari koje će mene degradirati vani i to se desiti neće, tako da Uroše, svaka tebi čast na tom tvom načinu igre, ima 43 godine, misli da to možeš na neki drugi, mnogo lepši način da ovdje čak motivišeš omladinu, ako si već prošao, imaš tu silnu karijeru o kojoj pričaš, a ne da ponižavaš ljude na kontu. Na konto zuba, a pritom nemaš nikakav argument o meni da sam sponzoruša, a da sam ne znam ja šta. Ajde reci, pa samo reci, na konto čega? Evo rekli su novinari. Kad su rekli novinari? Čim si omalovažavala i pričala da čovjek nema banke i da je loš seks. Ne, ja to nikada nisam rekla. Znači da ciljaš na više novca. Ne, ja to nikada nisam rekla. Ne, apsolutno. Jesi, ne može Milan to da kaže, dobio bi otkaz. Neću da vičem, apsolutno.
Apsolutno to nisam rekla, nema dokaza. Izvini, nema dokaza, to ja nisam rekla i to je to. Okej, Milane Miloševiću, nemaš dokaza, zašto si rekao? Nemoj da pričaš Milana Miloševića, nemoj da pričaš Milana Miloševića ovu priču. I samo još jedna stvar, zaljubljena u tebe nisam, niti me zanimaš, još te nemoj da tripuješ neke stvari. I samo da se obrati moje sestri, neko otprati oba profila Ukija Ćerdića i zaprati Tamaru. Skontala sam posle, lagano, skontala sam. Moram do veća, ne, moram do veća. 4000, kome sam dao? Miljane, gdje je Mikija? Nisi mu dao srednji budžet, pa nisi mu dao Mikija. Ništa, mali onda, jebi ga, da si bio u emisiji dobio bi veći. Zašto sam tužen? Aj, nisi.